U četvrtak na vreme u našoj zemlji uticaće polje niskog vazdušnog pritiska sa centrom na istoku i severoistoku Evrope. Biće oblaka, ali i kraćih perioda sunčanog vremena, naročito na severu i zapadu zemlje. Od petka se očekuje postepeni porast vazdušnog pritiska, pa će biti više sunca. Jutra će i dalje biti hladna, a u toku dana u većini mesta živa u termometru oko 20. podeljka na Celzijusovoj skali. U Srbiji 22. septembra jutro mestimično maglovito. U toku dana biće malo do umereno oblačno. Duvaće slab i umeren zapadni i severozapadni vetar. Jutarnja temperatura od 5 do 10, najviša dnevna od 16 stepeni do 21 stepen.